Srbija od 2012. godine učestvuje u programu Evropa za građane i građanke, namenjenom udruženjima građana, organizacijama civilnog društva i jedinicama lokalne samouprave, koji u okviru ovog programa mogu da svojim projektima zajedno sa drugim članicama programa apliciraju za sredstva koja daje Evropska unija. Ovaj projekat trajaće do 2020. godine, a za njega je izdvojeno 185 miliona evra. Mi držimo ovakve infosesije širom Srbije i pokušavamo da zainteresovanim organizacijama civilnog društva i jedinicama lokalne samouprave damo osnovne informacije o programu. Ovaj program je pre svega namenjen promovisanju Evropske unije, njene različitosti i specifičnosti, ali i takođe i promovisanju građanskog učešća i demokratskog učešća građana u procesima odlučivanja. Ove godine određena su 2 roka za podnošenje predloga projekata, a to su 1. mart ove godine i 1. septembar. Jedna od mera programa je i evropsko sećanje posvećeno obeležavanju važnih događaja u evropskoj istoriji, a ove godine će jedan od prioriteta biti sećanje na 25 godina od raspada Jugoslavije. Mislimo da je jako važno da što više organizacija civilnog društva i jedinica lokalne samouprave pokuša da osmisli projekte koji bi se ticali sećanja na raspad Jugoslavije, za koje je rok za podnošenje predloga projekata 1. mart. Sve informacije o programu se nalaze i na sajtu Kancelarije za saradnju sa civilnim društvom, pa pozivam i sve zainteresovane koji nisu u mogućnosti danas da prisustvuju predstavljanju projekata ili našeg programa, zapravo da posete naš web sajt. Mogućnost prijave Srbije za ova sredstva plaća se godišnje oko 55.000 evra, dok se kroz projekte vrati oko 500.000 evra, rekli su rukovodioci projekta. Na ovaj način promoviše se i učešće građana o procesu odlučivanja o pristupu Srbije Evropskoj uniji. Pa smo pitali i naše sugrađane šta misle da li nam Evropska unija može doneti finansijski boljitak. Ne znam, zato što ja sam posle 30 godina radnog staža ostala bez posla, tako da ne verujem više u ništa. Nisam optimistična, ali ne znam šta bi rekla. Mislite da treba da uđemo u Evropsku uniju? Pa ne znam. Mislim da bi trebalo, kad traže to od nas. Pa vidite, ja verujem Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Mi se nalazimo u Evropi i mislim da trebamo, upravo zbog tih financija. Srbija je u nikakvoj ekonomskoj situaciji. Ja sam za. Da li će nam Evropa doneti nešto bolje? Pa mnogim zemljama nije donela bolje. Ali opet, verovatno ta finansijska podrška, smatram da. Pa bit ćemo mi bolje, ja mislim. Bićemo kao normalno svijet ostali, da ćemo se ponašati drugačije. Ovako, mislim, prepušteni sami sebi kakvi smo, neodgovorni, nemamo baš neku perspektivu. Znači, vi ste za? Pa da.